Hello. Dobro došli u novi Eklipčić, Klipić. Evo me opet u sili. Naime, nema slabo nešto klipova, slabo dešavanja bilo. Danas nam je u planu. Idemo da tovarimo neki valjak. Dolazi prijatelj Nemanja iz Lazarevca sa njegovom šlep službom da natovarimo valjak na šlep službu i on ide s njegovim kamiončićom, a ja ću sa mančićom. Još uvijek je onaj kontejner stambeni na njemu i idemo za Beograd da plac malo tamo upeglamo, sredimo, da postavimo taj kontejner da, za kancelarije, da se priprema, da se malo raducka nešto. Nisam išao na put, kao što vam kažem, na odmoru sam, dosadno ovo vreme ubi, kiša pada svaki dan, ne može ništa se radi, posla ko hoćeš oko kuće, a ništa ne može da se radi, onda zovem Nebojšu, daj čovječe, vidi nešto radim, uop sedim više, ne znam, kuću sa sobom. I tako da smo rešili da idemo za Beograd. Evo dok vama ja snimam ovaj uvod, bio sam išao popio kafu ovaj tu do obližne kafane i krenuo prema kući, međutim sretnem se usput, sad sam se okrenuo, sretnem se sa Nemanjom, evo je šlep služba. I sad idemo da časom mrbnemo, da utovarimo taj valjak na šlep službu. Valjak ima nekih 3 tone i nešto. Sad ćemo vidjeti kako ćemo to uspjeti, da li ćemo uspjeti. Ne znam koliko su mu jaki ovi navozi dodatni što se stavljaju. Tako da se vidimo u nastavku. Valjak natovari smo, odam sad do kuće da palim ljotov sjelo, mančeta, pa da idemo zajedno posle via Belgrad. Ajmo kući. Sila je čeka kao zapeta puška. Bože, ali je lego.
Još ima čip. Mora da se očita kao kad idete na posao. Nema, zvekne mali Kimina. Kimina! Da se krenem polako. Ode ovaj sa bljuškarom. Čumerim sa bljuškarom. Sa vajkom. Ode polako prema Beogradu. Jer ovdje kuda mi idemo je loš put. Tako da, nadam se ću ga ja stići do Beograda, do placa. Nešto mi je loše ovo brišu ove metlice. Sad polako, vatrica. Kad izgubimo kontejner, djavola vatrica. Idemo! Bože, ali ide manče. Kilot. Znaš šta će biti zajebano? Zajebano će biti istovariti onaj valjak. Jer treba ja da ga istovarim. Drugi je ga tovario. E sad treba ja da ga istovarim. A ja nisam vozio valjak nikad. Ali sam se obučio 5-6 minuta i sad da teram, ajo. Ovaj dole što je tovario, čovjek kaže, ovo ti je za ovo, ovo ti je dugme za ovo, ova ti je ručka za ovo, ovo ti je za ono. To ti je za to, aj ćao, kaže. Ko dobar si, dobar si. Ja, zima napolje da počne greje samo kamion. Kažem ja, beše dosadno, kući no stop, daj idemo negde čoveče, ne mogu da ležim više i da prebacivam s filma na film. Koliko sam filmova zagledao, zaboravio sam prvih 10 kojih sam gledao. Dosadno više. Ja sam mislio neću imati problem. Mogu ja da izdružim gledam filmova koliko god hoćeš, ali međutim, zajeban, nije baš tako lako. Ali ne vredi. Šta lep zvuk, ja volim od mana zvuk. Hvala, nosim mleko. Muško jebate, misli žensko. Nemanja kaže, ovaj što zašle u službu, Nemanja se zove. A polako ću ja kaže, stičeš ti mene. Polako djavolo, znam ja njega, mre, to vozi ko ludo. Ja, stičeš ti mene. Al stiću ga. Do Beograda ima da ga stignemo, nešto je manče, ljuta guja. Ja ne, do Beograda neću izgubiti kontejner. No. Stigao smo prijatelja Nemanju, kod Lazarevca. Evo ide ispred ovoga. Evo ga Nemanja. Boga mi ovaj u zadnji moment uspeo se vratiti. Stojanje u kočiće, poljubit ću ga pozadnje, staću iza valjka. Evo ga Nemanja blica. I rotacije mu pali, dobro mu sjaju one lampe. Šta
bude se od jutros, čoveče. Malo prebio prvi, nisam snimio, a evo ga i drugi. Na 3 km, 4, koliko ima između ova dva udesa. Ja ovdje ispred mene nemaju, ja reku, poči čoveče ovdje u Meljaku, idemo da doručkujemo nešto, bre, crkva glada, viš ti da je 9 sati skoro, znaš da je bilo 6 jutros. Ali Neša se otvorio, pre nego da krenem, daje Neša 6000, šta ti je ovo, kaže doručak je ručak, opa vato, ima da jedemo punu veru. Inače sam sad zvao, kad sam bio raspravo Lazarev, sam zvao, poručio doručak, sad samo da sratimo, da to smažemo, ispijemo po kafiću i nastavljamo posle put Beograda. Ne znam da sam rekao i da sam, ali idemo na onaj naš plac što smo uzeli na Altini, gdje se prodaje kamen, idemo njega malo da izvaljamo, da sredimo, pošto ovi dana dva šlepera su došla, dve kade izručile rizlu, to je rasplanirano, samo sad da se potaba, da se to uljudi i da spustimo ovaj kontejner za kancelariju. To nam je danas posao. Tako da, opuštencija, totalna opuštencija. A sad idemo, znači, doručak, pa idemo, odradimo taj posao i u povratku svraćamo ručak, ali ima da bude gala. Za 6000, ko ne zna koliko je, to je malo jače od 50 eura. Ima da se napucamo nas dvojica, samo da zviždi. Da bude pritisak je do 300. Kad se najedemo mesine. Koči Nemanja, koči! Koči! Žemo na Klopenzi. Tako bi, brate, mili. Otjetki. Oooo. Opa, to kako treba. Nego šta? Opa. Dijetalni doručak. Jo, ja se najdosmo. Sad mi se ne radi, sad mi ne radi lego da spava. Kretu smo lako. U Beograda. Normalno ja preuzek vojstvo. Navodno ja znam gdje je plac, a nisam ni bio. A nije bio ni Nemanja. Meljak, mjesto Meljak. Ništa, vidimo se na istovaru. Sve viče u Viljuškara, nije Viljuškara, Valjka. Nećeš, baba! Si normalno. E, približavamo se polako placu. Znači, za plac ide se, to je trenutno ide iz pravca Novog Sada, od pravca Zemun parka i metroa. Evo i OMV pumpa i metro, i skretanje za nekih kilometar i pol. Znači ima jedan semafor, prođe se ovaj semafor kod metroa, i otprilike sljedeće skretanje desno, ulica, to jest Ugrinovački put. Može i na ovom semaforu ovdje desno, ali
ja ću ići na sljedeću raskrsnicu, odakle pravolinijski dolazi plac. Znači, ako bi skrenuli na ovom semaforu, moralo bi, ovo je poprečna ulica, to je paralelna ulica sa onom ulicom u koju mi idemo. Tako da mi idemo sad u ovu sljedeću desu. Ako nisam ja omašio, pošto nisam išao, sad idem prvi put. Da, evo ovdje desno idemo. Sve pravo, jedno 800 metara do placa. Policajcem. Još 500 metara. Znači, od ležećih policajaca 500 metara. Malo uzano ovo, čoveč. Da meni šleperom dolaziti ovdje, da uvlačiti kamen. Još 300 metara. Ovdje sa leve strane, ja ću stanem negdje ovdje, znači na samom uglu. Evo i Nemanja je upravo stigao, pa idemo da istovaramo valjak. Trese ovo, ne bi ja mogao raditi svaki dan na ovim valjku, na ovom valjku. Svaka čast ovim ljudima što mogu ovako. Evo, malo smo se sad, Nemanja malo goni, malo je izgubio orijentaciju, dalje je pošao ili je došao. Tuče uzduž popreko. Let's go.
Idemo bore, ideš brže. Mora to sporije, ej. Mora sporije. Idemo tamo ovo. Pa jel može, ide 30? Sad, pun gaz! Probaj, možeš i da pitneš, da zašlaš se. Stovari smo i kontejner, a kako je to izgledalo, stovare, kako je izgledao istovar, sad ćete pogledati. Ne znam, je zezao držač par puta, pa do telefona, ali valjda nije loše. Evo, mi smo završili valjanje. Znate kad valjate valjak, ima vibracije. Zove Neša na video poziv, kaže, kako je ispalo? Ja rekao, dobro. Ostao je smijeve su 20 minuta. Prenelo se mi sa ovaj valjkane vibracije na mene, ja sam ovo radio. Ko ono kaže, kad pitaju babu, ovaj baba živi ovaj pored staze, kako se zove, trkačke, i da se održavaju te trke i to, i kaže, kako, jer vam smetaju te trke i to, baba viče, ne, ne. Tako ja, dobro. Ja, evo, krenuli smo kući. Kolega ostao iza mene i sad smo rešili da stanemo u Stepojevcu na restoran Kale, da dernemo neki roštilj, da se namokamo domaćinski, da skoči pritisak, opora pritisak. Bajo,
Istreso nas onaj valjak, mi smo ogladnili, ja hoću padem u nesvest. Koliko sam ogladnio. Znaš šta znači, valjali smo jedno 3,5-4 sata smo tukli. Znači nismo gasili, na smjenu smo. Što znači 3,5-4 sata, ono stopono trese. Sačuvaj Bože. Tako da, evo me, sad sam trenutno meljak i polako teram prema Stepujevcu. Pa se vidimo u restoran. Da li ćemo izdržati, Nemanja, ovo čoč? Da. Da, sačuvaj Bože. Treba izdržati. Ja. Ne da sam se neo, nije mi dobro. A. Boga mi, borba je bila prsa u prsa. Nismo mogli da pojedemo sve. Ljudi su spakovali da se ponese. Kilo roštilja je si lovili. A Nemanja jede ko babagaj. Ali dobro. Tako da je danas doručak i ručak častio Neša. Najeli smo se domaćinski, znači nismo štedeli. Tu su bile salate, kafe, sokovi, rošti. Tako je kad drugi plaća. Šalim se. Morao sam da stanem u Stepojevcu, setim se u sekundi, prodavnica ovdje neka plastike i tako neke ovaj robe. Morao sam da kupim stolicu neku. Vetar duo, ja kući polomio mi stolicu jednu. Duš, evo, stavio sam mi kontrast. 3200 dinara. Nije baš ni jeftino. I, šta da vam kažem, to bi bilo to što se tiče ovog klipića, klipčića. A mi se vidimo u nekom novom klipu koji će biti, nemam pojma kad bude. Za to vreme ja vam želim predstojeće praznike. Ostanite mi vedri, dobri, nasmijani. Naravno, lajkujte, šerujte, udarite subscribe, udarite ono zvonce. Pa, pozdrav!